Zaslužili su da budu obožavani od strane naše nacije. Oni su naši bogovi, oni su naši heroji. Oni su dokazali da košarka kod nas sport broj jedan, a da su oni neprikosnoveni. Proturović grli pehal. Šta znam, ja sam došao poprilično i već spreman na te pripreme. I isticao se poprilično već za prvu petorku bez ikakvih problema. Moram priznati da sam tih nekoliko meseci intenzivno pušio kanabis. Ovaj mu je rekao neće. U takvom trenutku vrlo bitno. I on i Petniša samo izađe napolje, više nisi član reprezentacije i to je to. I ne mogu da se setim tačno svih detalja. Neki kažu čak da je možda Argentina bila oštećena u nekim zadnjim minutima. I tada kada smo sa reprezentacijom došli na aerodrom, kada smo sa nekim kabrio autobusom ili tako nešto se vozili do centra, kroz mene su jednostavno onako prolazile razne neke emocije i plakao sam i smejao se. Mada moram priznati da mi je to sad sve malo manje bitno. Dejan Koturović bio je veoma važan član generacije koja je donela poslednje svetsko zlato našoj košarci. Posle osvajanja evropske titule 95. u Grčkoj, dugo je čekano na novu veliku priliku da kruniše karijeru. Teško da je moglo veličanstvenije od Indijanapolisa. Te 1995. godine imao je čast da radi sa Dušanom Ivkovićem, 2002. sa Svetislavom Pešićem. Upravo je Kari bio taj koji je prepoznao u popularnom Koturu ono što je bilo neophodno da se centarska linija kompletira za pohod na svetsko zlato. Koturović je znao da uzvrati, imao je veliko poverenje Svetislava Pešića i opravdao ga je tokom celog turnira, naročito protiv Novog Zelanda u polufinalu. Tu je Koturović postao heroj nacije kada su zatajili Bodiroga, Divac, Stojaković i ostale zvezde. Tadašnji centar Nemačke Albe pokazao je da je vreme da se napravi poslednji korak ka zlatu. Iako je Koturović napravio veliki raspon između dve važne medalje, za njega nema mnogo razlika između dve generacije. Svi mi učesnici tog niza nekog godina serijala reprezentativnih igara i medalja se osjećamo kao deo jedne generacije, a to je opet razlika u dobu nekih bar desetak godina od najmlađeg do najstarijeg učesnika. Tako da sve to po meni ista generacija. I u suštini, mislim, bio sam ja skoro svakog leta prisutan bar na pripremama reprezentacije, ali nisam svakog leta baš bio u najboljoj formi ili nisam opet bio po merilima nekog glavnog trenera, odnosno selektora, tako da su znali to da budu i da kažem neki obaveze sa reprezentacijom. Ne znam, trenutno sam u Americi, neko se otkaže Željku Obradoviću, ja što se tiče priprema, oni zovu mene, zovu mog menadžera, on javi meni, ajde pakuj se nazad iz Amerike sa nekih letnjih priprema, to jest letnje lige, dolazim u reprezentaciju. Pa posle par nedelja opet ispostavio se da ja tu ne odgovaram i tako dalje. Bilo je tu i razočaranja, što je normalno sve za mladog čoveka, ali mislim, ispratio sam ja ceo taj niz od nekih, ajde, koliko je to, 7 godina. Nisam bio baš prisutan možda svih 7 godina preko leta sa ovim drugarima iz reprezentacije, ali skoro svakog, da. Svetislav Pešić znao je dobro da može verovati Koturoviću. Kari je podigao nemačku košarku na viši nivo. Deo toga bio je i Dejan. Kao igrač Albe došao je do 12 izabranih za Indianapolis. Svetislav Pešić, Kari je po meni je mnogo dobar lik i odličan trener. Bar sam ga ja tako doživeo. Stvarno je on napravio veće uspehe sa nekim timovima koji nisu bili timovi iz vrha evropske košarke. I nekako je Kari jedan od onih trenera za koje se gine. Onako, kad si na terenu, ti gineš i zbog sebe i zbog publike, ali je vrlo bitno kad se boriš i igraš
I zbog trenera koji ti opet poklanja svoje poverenje i minutažu i tako dalje. Mi smo imali pred Indianapolisu na pripreme isto mnoštvo nekih izgubljenih utakmica, ali i on i mi igrači smo nastavili da očuvamo atmosferu, što je sigurno uticalo posle i da osvajanje zlatne medalje. Pešić je svojevremeno obilazio sve kandidate za nacionalni tim. Išao je u njihove gradove i klubove, pričao oči u oči sa igračima i stavljao im direktno do znanja koliko su bitni za reprezentaciju. U slučaju Kuturovića to je imalo posebnu dimenziju. Neka šira javnost to vjerojatno nije ni upoznata. Ja recimo kad sam prelazio 2000. godine iz Vulkera, iz Istanbula za Albu iz Berlina, mene je Svetislav Pešić doveo u Albu. On, iako odlazi iz Albe, da mene dovodi tamo. Tako da je on otišao u Keln, čini mi se, te godine. Pa smo, onako, bilo je lakše da budemo u nekom kontaktu, vidjeli smo se i na utakmicama. Pa me je on zvao i na Evropsko prvenstvo 2001. u Istanbulu, u Turskoj. Međutim, ja sam posle prve sezone u Albi imao neku trostruku operaciju zbog povrede i nisam mogao da se odazovem na taj poziv, ali eto, bio sam strpljiv jednu godinu dana. Opet i on je mogao da proprati neke moje igre. Solidno, mislim, okej sam igrao u Albi, tako da sam, eto, i zbog toga negde verovatno zaslužio taj poziv i naravno odazvao se, bio sam spreman. Treninzi reprezentacije su 2002. trajali i po 3 sata, sudeći po rečima Milana Gurovića. Prštalo je od ega na parketu, zbog čega je Pešić često imao više ulogu psihologa u kojoj se vešto snalazio. Pa mislim da je generalno potrebno svim trenerima da budu i psiholozi ili da imaju nekog psihologa, psihoterapeuta uz sebe, u svom timu. Tako da, šta znam, ja sam došao poprilično i već spreman na te pripreme i isticao se poprilično već za prvu petorku bez ikakvih problema. Međutim, već posle prvih nedelju dana sam doživao neku neugodnu povredu ahilovih tetiva zbog onih nekih specijalnih uložaka iz ruda, gde nam nisu objasnili da trebamo nekako da ipak se privikavamo postepeno te uloške, prvo sa njima da hodamo i stavljamo patike samo da hodamo, pa posle tek da trčimo. Međutim, eto, preskočili su ta informisanja, tako da sam ja bio onako sa upaljenim ahilovim tetivama već sigurno nekih mesec dana tokom tih priprema i pa i tokom svjetskog prvenstva. I dosta treninga sam propustio u pripremnom periodu, dosta i utakmica, ali da, propratio sam sve to, mislim. Poznate su te neke razne igračke, glupe šale. Svaka generacija donosi neke svoje, iskreno moram priznati, glupe šale. Nikad nisam učestvovao u njima, ali to ja znam, glupe pionirske šale. Pa sad, ko se primi na to, primi se i učestvuje u tome. Tako da je Kari morao da sređuje i takve stvari. I Kari je jednostavno takav tip da se on dogovara sa igračima kao sa drugarima. I poprilično je staložen i miran. Međutim, zna i tekako da reaguje i verbalno, onako, tonski, jako, kada nešto nije u redu i kada treba da prodrma individualno igrača ili celu ekipu. To je dosta značilo nama, recimo, u polufinalu. Jer smo bili poprilično uzdrmani na poluvremenu i moglo se desiti da izgubimo utakmicu, ali on je tu povukao neke poteze na licu mesta u slačionici, gde smo jednostavno svi promenili energiju posle toga i krenuli da na teren sa namjerom da pobedimo, da se izborimo za to. Svemu viđenom u Indianapolisu prethodilo je okupljanje u Beogradu. Pešić je znao kako da balansira između čari noćnog života i paklanog rada u hali. Beograd je najlepši kad mu se vraćaš. I sad mi se vratimo iz nekog inostranstva da igramo za reprezentaciju. Prvo trenujemo u Beogradu, željni smo i provoda. Jezda se to dešavalo i uz alkohol i u nekim kasnim satima.
ali onda se, da kažemo, žrtvuješ i sutradan budeš fokusiran što više na treningu. Ne kažem da je to pametno, sam trošiš svoju neku snagu, ali mlad čovjek razne ludosti radi, tako da Kari nije isto zamerao nikome zbog svega toga. Ako se on držao svoje discipline na terenu, da kažemo da trenira kako valja i da igra kako valja. I to su neke normalne stvari. Pretpostavljam da se i danas dešavaju prilikom igranja u reprezentaciji. Da. Meč protiv Novog Zelanda obeležio je Koturovićevu karijeru. Svi ga se i danas sećaju po toj utakmici. Očigledno sam bio fokusiran na toj utakmici, jer bilo je i onih na kojima nisam, nažalost. Tako da taj ekipni sport generalno stvara jednu čudnu situaciju, jer tokom utakmice, iako si član ekipe, ono kao dosta puta ti se dešava da u stvari igraš sam protiv sebe, sam protiv svog raspoloženja, odnosno neraspoloženja. Pa kad si dobar sa sobom, onda ti bolje ide na terenu. Bez obzira na neku povredu tu koju sam pomenuo, bio sjajno u sjajnoj fizičkoj formi i tako da sam mogao da igram u odbrani i pressing preko celog terena na playmakeru. Mi smo igrali u nekim sekvencama zonski pressing, tako da sam ja bio prvi koji je ostajao uz bekove da im što više odvučem pažnju, da ne mogu da dodaju tamo brzo i tako dalje, da ne prođe u neki kontranapad ili slično. I mi čuvao sam onog jako neugodnog igrača Peru kameru na veći deo utakmice, koji je bio njihov najbolji koš geter. Bio je zapažen i pre utakmice, igrali su čini se neke prijateljske utakmice protiv njih i gledali smo neke druge utakmice. On onako nije izgledao baš kao neki atleta, onako je bio onako krupan, buckast, ali išlo ga je. Igrao tu neku poziciju između trojke i četvorke, čini mi se. Ali on je čak i naše gore list, koliko se sećam. Ima neko naše poreklo, tako su pričali. I da, jednostavno, zapamte se neke face, tako da on je bio upečatljiv lik iz njihove reprezentacije i ono kao, ipak, svaka njima čast jednom Novom Zelandu koji je došao do polufinala, to je veliki uspjeh za njih. Ostalo je upamćeno to polufinale i po Vladimiru Radmanoviću. Zbog jedne banane ostao je van tima. To je bilo na polupravenu u slačionici. Pa mislim, Radmanović je jedan od igrača koji su od početka učestvovali u tim nekim šalama i prozivkama. Siguran sam da je Kari to negde zapamtio. Iako su to šale bile negdje iza leđa upravi, ali glasovi se daju prepoznati. S jedne strane, vjerovatno je to na neki način imalo utjecaja na Karijevu memoriju. A s druge strane, konkretno ono što se desilo u slačionici, poznato je da NBA timovi, možda danas i ovi evropski i naši klubovi, nisam siguran, imaju nekog raznog voća ili grickalica u slačionici da se svako posluži kome treba neke energije i tako dalje. E sad, to je naravno bilo dozvoljeno i svima nama. Međutim, kako smo ušli u onako razočarani u slačionicu, slučajno se Radmanović prvi latio za neku tamo bananu sa poslužavnika. Međutim, Kari je reagovao tako da pre ikakvog jela ili pića je važnije da se obavi neki dogovor i rekao je Radmanović, ostavi tu bananu, kako se zove, pa će posle ili tako nešto. Ovaj mu je rekao neće u takvom trenutku, vrlo bitno. I on ni pet ni šest, samo izađi napolje, više nisi član reprezentacije i to je to. Tako da, šta da kažem, neke takve situacije se znaju desiti. Siguran sam da niko od igrača, pa ni sam Kari, nije želao da Radmanović tek tako napusti reprezentaciju. Iako nije, već je bio on dobar, mlad, doduše, igrač. Što se tiče te generacije, nije još uvijek imao neku minutažu tada. Ali sjajan igrač koji je posle to iskoristio u NBA-u. Ali
kažem, svima nam je bilo krivo što je bilo tako, ali povodom svega toga smo se mi žestoko trgli, tako da, kako da kažem, i meni dan žao, dečko je možda doživeo određenu, da ne kažem baš traumu, ali naš, ono, učestvuje na nekom svjetskom prvenstvu, a nije ni dobio medalju. Tako da, ne znam koliko je to bitno u njegovom životu, ali siguran sam da je prevazišao te stvari i da, kao što ja, kad sam bio mlad igrač, kad sam dobio neke, ajde da kažemo, otkaze od Dude ili Željka, to su bila velika razočaranja za mene u tom danu trenutku, ali kasnije sam shvatio da svaki trener ima pravo na svoj izbor i neko mu je simpatičniji, neko mu je, kako se zove, bliskiji, neko mu je jednostavno bolji igrač i hoće njega da pozove u klub ili reprezentaciju i to tako ide. Jedne noći pre Indijanapolisa Koturović je sanjao pobedničko postolje i zlato. Nije pogrešio u prognozi zatvorenih očiju. To je bilo negde dan, dva pred početak priprema reprezentacije. Sam bio negde na moru, ne znam, u Crnoj Gori, čini mi se, još malo kao da se odmorim i relaksiram tamo pred početak priprema. Moram priznati da sam tih nekoliko mjeseci intenzivno pušio kanabis. I sad to mi je pomagalo u to vreme i što se tiče oporavka od nekih fizičkih povreda, što se tiče raspoloženja također, pa boga mi sam eksperimentisao i pušio sam ponekad i pred sam trening ili pred samu utakmicu. I to je donosilo neke svoje rezultate, uticalo na kreativniju igru i tako dalje. Doduše, to već pričamo, ono, sezona pred reprezentaciju, u Albi sam tada igrao. Posle, u relaks vreme, naravno, pušio sam ponekad također i baš to veče, mislim, kanabis, pa i čak i joint koji je, ajde kažemo, dosta manje zdrav od ulja medicinskog, svi znamo da pravi određene vizije ili tripove, kako ko hoće to da nazove. Tako da, ja sam negde čak stekao utisak zašto ja ne bi pušio ovu stvar, mislim, kanabis, ceo život, kad vidim da samo pozitivne stvari vezano za to. Ali neki prijatelji su me savjetovali da se malo opasuljim i da budem realan, da je to još uvijek ilegalno i zbog doping kontrole i tako dalje, da mi preko sutra počinju pripreme i da bi valjalo da prekinem s tim. Ubeđivali su me tako to već jedno sat, dva, ja sam na kraju skapirao da, stvarno, moram se pridržavati nekih pravila, pošto sam već tu u tom sistemu, u sportskom i tako dalje. I shvatio sam da prekinuću, ok, nije problem. Otišao sam da spavam i kad sam legao u krevet, onako sam baš dobio jednu čistu, kristalno jasnu viziju, onako u nekom žmurećem stavu da kako se mi penjamo na pobedničko postolje posle prvenstva u Indijanapolisu, kako smo osvojili zlatnu medalju i čak ja lično da dobijam pehar kao MVP igrač tog turnira. I uvek moram da priznam sebi da mislim da nije bilo te neke povrede Ahilove tetive da bih onda bio i zastupljeniji na svim tim treninzima i pripremnim utakmicama i tako dalje, da bi onda još više kidao, da bi možda stvarno i osvojio MVP turnir. Ali sad, kad bi bilo, šta bi bilo, ja bih volao da je bilo tako, da nije bilo tih famoznih uložaka za patike, ali zadovoljan sam svojim učinkom svakako i naravno zlatnu medalju koju smo osvojili. To je bitno bilo jako i tada i za mene i za celu tu generaciju igrača i za ovaj narod. Mada moram priznati da mi je to sad sve malo manje bitno. Imali su Amerikanci ozbiljnu centarsku liniju, ali nikog to nije uplašilo, ni samo Koturovića. Pa ja sam čuvao u to vreme, onako, recimo, iz američke ekipe
je bio Jermaine O'Neal zastupljen, petorci dosta, onda Ben Wallace. Da. Pa znate kako, naš, kad smo bili juniori, mi smo se, recimo kad smo igrali u Spartaku, mi smo se bojali recimo ekipe Partizana, zato što su oni onako bili fizički nadmoćni, mi se još nismo bili dovoljno popunili mišićima itd. I ovaj, onda nam je došla Cibona u finalu Jugoslavije i Jugoslavskog prvenstva, pa smo ovaj, od njih izgubili pola koša jer smo ih pocenili, jer su oni bili još mršaviji od nas. Tako do neko, da kažem, u seniorskom dobu već ti ovaj, nemaš nekog specijalnog respekta prema nekom izrazitom atleti ili prema nekom ko ne liči na atletu. Moraš da budeš spreman da igraš protiv jednog i protiv drugog. Svaka ekipa na ovom svetu ima respekt i, ovaj, i motivaciju da igra protiv jednog NBA tima, odnosno njihovog dream tima. Tako da, ovaj, koliko god da smo mi pre toga osvajali neke zlatne medalje na evropskim ili na svjetskim prvenstvima, ipak smo bili ovaj, motivisani da ih pobedimo. Mislim da je to bilo četvrtfinale, da. I hvala Bogu da smo uspjeli u tome. Mislim, nama je to leglo kao kec na deset kada ovaj, smo pobedili Amerikance na njihovom terenu. I ovaj, na neki način je to bio podstrek i za naše navijače, za naš narod, jer realno Amerika nam je dosta zla donela, tako da, kako se zove, ono kao tokom nekih sankcija prema nama i tako dalje. Oni su bili jedni od glavnih igrača ovaj, što smo bombardovani. I ovaj, tako da, da, bilo je to na neki način, ono kao, ovaj, revanš u nekom smislu da ih ponizimo na njihovom terenu. Ali ovaj, mislim, NBA igrači su takvog mentaliteta da oni su izgubili, sad niti ih je neko silno krivio zbog toga, niti su oni bili silno razočarani zbog toga. Finale između Jugoslavije i Argentine ostalo je upamćeno kao jedan od najvećih klasika u istoriji finala svjetskih prvenstava. Triler završnica, produžetak, preokreti i pobjeda protiv najjače generacije u istoriji argentinske košarke. Da, Argentina, sjajna generacija i oni su nastavili dalje svoj pohod. Oni su vrlo lako mogli da pobede to finale. Mi smo tu imali i sreće i respekte od sudija i ne mogu da se setim tačno svih detalja. Neki kažu čak da je možda Argentina bila oštećena u nekim zadnjim minutima. Međutim, siguran sam da je bilo ovaj, grešaka sa sudijske strane i prethodno na istoj utakmici nasuprot našeg rezultata. Ovaj, tako da je tu utakmicu definitivno pobedio ovaj, bolji tim, mada ono, skidam kapu stvarno Argentini i za tadašnji uspjeh igre u finalu i kasnijih godina. Iznedrili su jako dobre igrače koji su se lako i dokazali u NBA-u. Sa nekima sam kasnije igrao, bio saigrač u Tau Keramici. I ovaj, fini momci, šta znam. Moja lična igra na toj utakmici ovaj, nije bila toliko na nivou, ali ajde, kažemo, pokrivao sam koliko toliko neke stvari. Ovaj, bio sam totalno, ovaj, moram da priznam neke svoje greške, tada sam znao ovaj, da li za neke nevažne utakmice ili za važne utakmice da budem totalno dekoncentrisan. I naravno, manje sam proveo zbog toga minuta na parketu jer se to videlo ovaj, već tada. I Kari, naravno, kao dobar trener povlači dobre poteze i izmene. Tako da, ovaj, moram priznati da mi je to jedna od lekcija, da kažem, da neka samodisciplina mora da, i kad si dovoljno dobar da moraš računati s tim da moraš da budeš još bolji da bi osvojio tako nešto vredno kao što je zlatna medalja ili koju već ambiciju imamo. Poznato je da je Vlade Divac režirao dobru atmosferu u ekipi. Ipak bilo je momenata kada je umeo da pretera sa šalama, što su mu svi praštali. Pa Divac onako lucidan i blesav, ovaj, uvek je takav bio. Ovaj, pravio je dobru atmosferu, znaš. Zna, imao je on te neke zezove, jednostavno onako lukav je bio kao igrač i kao čovjek i
I uvek je znao nekog da iznenadi sa nekom pošalicom I tako dalje. Sećam se čak I ja da sam se naljutio nešto, nešto mi je, da kažem, zaorao trag prilikom jednog odlaska kolektivnog u restoran. Ne znam, trebali smo se nađemo, recimo, na spratu minus jedan, a on je meni rekao da treba se nađemo, pošto mi je slao poruku, da se nalazim ipak na ne znam kojem drugom spratu. Tako da sam ih ja onda tražio po celom hotelu, a oni su već otišli na napolje, tako da sam propustio tu. Čini se, ja I Rakočević bili smo cimeri, pa smo obojice izvisili za tu kolektivnu večeru. Pa sam bio malo ljut na njega, šta čovjek sebi daje ludak za pravo, ali mislim to su sve pošalice koje se već posle pola sata jednostavno zaborave I mislim da je Divac kao I ranijih godina imao jako veliku ulogu u timu, upravo kao neko ko onako iskusno daje, drži strah nekim mlađim igračima I onako imao je isto uticaja na sudije da im podvikne kad treba, kad nešto nisu u pravu I tako dalje, a da mu ne odsviraju tehničku. Tako da, inače je bio takav čovjek I igrač da nije bitno, znao je Karin I njega da izgradi I tako dalje. On normalno kao mladi igrač se povinuje treneru, nema nikakvih problema. Tako da je bio jedan od dobrih ljudi za tu dobru atmosferu u našoj ekipi. Doček u Beogradu bio je spektakularan. Hiljade ljudi ispratile su put šampiona od Surčinskog aerodroma do čuvenog balkona. Nije bilo jedne stope puta od aerodromskih vrata do odredišta, a da nije bilo navijača koji su želeli da pozdrave Pešićeve momke. Mi smo prvo proslavili medalju tamo, negde van Indianapolisa, kod nekog bogatog hoštaplera, nebitno. I uglavnom, sutradan smo se vraćali nazad I znali smo da će vjerojatno veliki broj ljudi na nas dočeka, ali nismo znali da će to već trajati od samog aerodroma, kao usput tamo, putem autoputa je bilo ljudi onako grupisanih I onda kad smo došli u centar grada, to se već znalo da ko zna koliko 100.000 ljudi čeka ispred skupštine I tako dalje, otprilike. I pa sve je to bilo jako lepo, euforično. Mislim, ne znam, meni se desila jedna familijarna katastrofa, baš negde po završetku te sezone u Albi, ne znam, od onog silnog raspoloženja kad smo osvojili prvenstvo Nemačke. Ja sam posle pola sata u tom nekom veselju, posle pola sata sam dobio vest da mi je umro otac. Tako da sam ono totalno otišao iz zapa u down, ono u jedan šok totalni. I onda su I tada kada smo sa reprezentacijom došli na aerodrom, kada smo sa nekim kabrio autobusom ili tako nešto se vozili do centra, kroz mene su jednostavno onako prolazile razne neke emocije I plakao sam I smejao se I onako, ali sve na nekom visokom nivou adrenalinskom. Tako da, da I tamo na samoj terasi sve je to jako, jako lepo za mladog čoveka koji smatra da je zaslužio sad jedan dobar odmor, to jest prvo veselje I žurku sa svojim narodom, pa onda kasnije I odmor I pripreme za novo prvenstvo I tako dalje. Bilo je nezaboravno, da, moram priznati. Sigurno to neću tako lako zaboraviti.